Tradicionalna manifestacija narodnog stvaralaštva, folklora i kulturne baštine našeg naroda, Susreti sela, održana je i u selu Majur, nadomak Jagodine. Tu su nastupila tri kulturno-umetnička društva, domaće, Branko Ćopić, Sveta Milanović Pote iz Bagrdana i Mladost iz Končareva. Ovo je jedno druženje, gde su deca i omladina, normalno druženju, igranju i podršci od roditelja i ove publike ovde. Da se zabavimo, da upoznamo druge ljude iz drugih kudova, da putujemo i jako mi je drago što smo večeras ovde u Majoru. Ovo je nešto što je najbitnije kod nas, znači ova lokalna, tako da kažem, da, manifestacija koju grad podržava, koja je jedan red od retkih u Srbiji koja radi. Znači, ove godine imamo 17 učesnika, što je stvarno rekord za poslednjih 5 godina. Sledeće godine će biti znatno više i ovo je znatno lepo kada deca igraju, kada se okupljaju, kada su domovi puni. To je nešto najlepše, Susreti sela nama puno znači ovde. I to je prilika da se naša tradicija ne zaboravi, da se očuva srpska i sve ono što ide uz to. Da ne zaboravimo ko smo, šta smo i odakle smo. Na svakoj priredbi seoski domovi kulture ispunjeni su do poslednjeg mesta, a meštani više nego zadovoljni što ovakve manifestacije postoje. Izvrsno je, sve najbolje, tako treba nastaviti u budući. Treba to da se od kolena na koleno ide. Evo, ja sam igrala godinama, sada igraju drugi, mlađi. Ja sam evo igrala, sada Milo mi javljord igrala. Meni se ovo sviđa i zato dolazim redovno da posećujem. Generalni pokrovitelj manifestacije Susreti sela je Skupština grada Jagodine, a organizator Kulturni centar Svetozar Marković.